Posle burne svađe između Anabele i Gagija, lepa pevačica se zaputila u pub uplakana. Lepi Mića, Zorica Markovića, Marko Đedović, Stefan Karić i Ermina Pašović bodrili su je celo vreme. Nećete verovati šta se desilo u noći u oči Luninog ulaska u zadrugu, započinje Anabela. Marko je došao i ubedio Lunu, bukvalno je očitao lekciju. Svašta je napričao meni, da sam ja ovakva, onakva, čak je rekao da ja radim sve šta hoću, makar i na njenu štetu. Pogledajte me na šta ličim, iznutra sam unakažena i opet sam ja kriva. Ovo ti je jedina šansa da isteraš istinu do kraja, rekla je Zorica koja je podržala nju od samog početka.